I? Kaži mi, šta je to slepi miš? O, pa to je leteći miš. Naravno! Po ceo dan visim na glavačke. Ne vidim ništa. Ne srećem nikog. Izlazim samo noću. To zašto? Da bih se sreo sa tobom. Čapice, pa oči. Hoćeš li mi dati oči? Da, Rudolfe. Daću ti najlepše oči koje mogu da pronađem. I moći ću da vidim ceo svet. Oh, da, Rudolfe. Vidjet ćeš svet takav kakav je. Svako sam bira svoju sudbinu. A sada, oči! Evo moje oči, evo. Oh, ne, te su zle. Aj. Trebaju mi nežne, lepe, dobre oči. Da, da, da. Sanjao sam nešto. Šta se dešava?